Kako život ide, tako onda dođe čovjek do nekih rešenja. Naravno, jako bitan deo ovih radova koji su u ovoj sobi, ima u drugoj sobi još jedan drugi rad koji je potpuno drugačiji i drugi su mu izvori i koreni, ali radovi u ovoj prostoriji su, njih ne bi bilo da nije bilo Instagrama, društvene mreže Instagrama. A društvena mreža Instagram je popularna društvena mreža u kojoj se kače fotografije. Stara je priča, to ponavljam stalno, mene društvene mreže zanimaju samo u onoj meri u kojoj mogu da ih iskoristim. Ako sam ja samo pasivni neki konzument društvenih mreža, to mi nekako nije dovoljno odgovarajuće. I pošto sam napravio nalog na Instagramu, jer je to bio jedan od načina da komuniciram sa svojom ćerkom, na primjer, koja je pripadnica mlađe generacije i koja koristi Instagram, i to je neka jedina tačka gde se mi susrećemo još, jer za njih je recimo Facebook već za penzionere, a oni imaju neke nove koje ja ne razumem, neke nove mreže, neke Snapchatove i slične stvari koje, na koje ja nikad nisam se ukačio, tako da je to bilo ta neka, Instagram je bila ta platforma za komunikaciju. Ja sam shvatio da je to zanimljivo, da je moćno, da širi brzo neke vesti, da može da se koristi. Druga stvar koju sam vidio negde paralelno s tim je da mreže postaju sve više preplavljene tim citatima. Citati su od Vajkada pa do sad, od antičkih mislioca do, ne znam, lažnih citata od sad. To je ono kada, tipa, nešto savremeno se prokomentariš, onda citira kao Ivo Andrić je to rekao. I to je meni sad bilo nekako zanimljivo, zato što duhovito ili manje duhovito, sve jedno, to je duh vremena. Jednostavno, tu dolazi do neke razmene duha, ajde da kažemo, ili nekih ideja, ili nekog čak i morala, koji je onako, ajde da kažemo, klimav, ali ajde. Pošto je moral jako postao nekako relativna stvar, a onda kao ti stari, kada neki Platon nešto kaže, ili Šekspir kad kaže nešto, onda je to kao, ajde, još za to možemo da se uhvatimo nekako i u 21. veku. Bitno je da sam ja uvek voleo grafite, pogotovo sam voleo one dobre grafite koji nešto kažu. Manje volim ono kad neko je onako vešt grafiter pa ume da dobro nacrta neke one šare ili oblike. To je super, ali mi je mnogo zanimljivo ako neko napiše u tri reči nešto što onako odgovara duhu vremena. A opet, nekako nisam mogao da se budim noću pa da isterujem pravdu u svoju grafitima, onda sam uzeo Instagram kao moje polje, moj zid. Kako je došlo spontano, vrlo probao sam tako par puta neke stvari, bilo je reakcija. I rekao, onda to, ja sam čovjek nekako rituala, onda kad je to nekako postalo ritual, onda svaki put kad sam imao neki komentar, ja sam ga na taj način izražavao, što je iz mnogo razloga dobro, i ideš dalje onda sam radio. I uglavnom sam ujutro pisao te neke kao lažne citate ili neke kao izreke. Onda pri kačenju na društvenu mrežu odmah sam shvatao i manu toga, jer ti citati uvijek mogu da budu i jeftini i prepatetični, i nekako loši zapravo, ili da imaju neko dodatno značenje koje baš i nije dobro. Znači, to su sve opasnosti takih stvari koje sam ja uočavao i u svojim radovima. To jest, nekad mi se čini da je nešto super, a onda posle toga, kad sam ga već okačio na Instagram, uhvatim se za glavu i kažem, jo, ovo je grozno. I onda sam komentarisao to. Znači, onda je bio taj sledeći sloj, pošto Instagram trpi to komentarisanje koje prilikom kačenja fotografije na mrežu ima i komentar, onda sam nekada čak i rušio svoje sopstvene iskaze na ovom prvobitnom crtežu na fotografiji, onda napišem nešto što je ili cinično ili ironično ili dovodi u pitanje taj prvobitni iskaz.
Tako je to počelo. Onda se to gomilalo, jedna evolucija je bila bitna, dve evolucije. Prvo što sam razvio font, vremenom, pošto to je jedan ćirilični font štampanim slovima, počeo sam da dobijam sve nekako veštiji i bolji u tome i koristio sam razne olovke, tanke, debele, čak i hemijske i to je nekako, stekao sam neku jako sigurnost u tom fontu i počeo sam da uživam u tome, prosto u vizualnoj, kako ta slova izgledaju. To je jedna stvar, a druga što sam u jednom momentu shvatio da je bolje da sve to umjesto na papiru radim, pišem na koži, zato što onda postajem ja nosilac makar 2-3 dana tih tekstova i to je onda nekako postalo kao i imalo taj body art moment gde su ljudi me vidjeli, pogotovo leti, kao što ti to piše, pa onda im ja to kažem, on kaže, a videli smo to na Instagramu. I poenta je da se širilo to mrežama i posle, ne znam, par meseci nekad sam i dobijao nazad da je neko okačio kao neku mudrost ili nešto visokoparno, nešto što sam ja par meseci ranije okačio i to mi onda bilo onako zabavno iz više razloga, kao eto kako to kruži mrežom i kako kome znači. Druga stvar je što su ljudi počeli to da primećuju i onda sam dobio i par puta zahtev da napravim fizički taj kao rad, kao ajde ja da im to napišem isto, onda sam ja tako napisao nekom i onda je neko to stavio tako pored stola ili na zid ili tako dalje i to je bila ta geneza tih radova. Onda kad je bila ta kritična masa tih radova, preko 200 ih je bilo, onda sam tad negde i konkurisao za izložbu u remontu imajući nameru to da izložim, to je ova soba ovde. I prošao sam konkurs, tako da je onda sam morao dalje da razmišljam kako dalje da ih napravim i odlučio sam se da uzmem ovaj malo kao lep papir, pa da ga, onda je bilo potrebno da se skine taj rad sa Instagrama, pa da se malo format prilagodi, pa da se onda rukom još dodaju neki komentari, crteži. To su de facto ovako ukratko i prosto rečeno ovi radovi ovde koje vidimo u ovoj sobi. E sad, hteo sam da završim, bitni su radovi i ova zadnja tri koja se sad nalaze iza mene, koji su jedini figurativni, jer sam uglavnom se bavio rečima i spisima, a sve što je vizualno ovim radovima je neka moja intervencija kako sam slikao, negde se vidi samo zrak, svetla koji prolazi, negde se vidi ruka, deo ruke. To su sve manipulacije sa jeftinim mobilnim telefonom. Jer uvek sam imao neki od onih najjeftinijih, gde najmanje onaj paket je najjeftiniji. I s time sam fotografisao najčešće. Ali na kraju sam želeo da imam tri vizualna rada. I onda sam napravio jedan rad koji ima neku vrstu portreta, jedan rad koji ima neku vrstu pejzaža i jedan rad koji je neka vrsta abstrakcije. I njima sam završio kao ovu izložbu, kao zaokružio, okej. Okay. Imamo taj ogroman, puno reči koje napadaju sa svih strana i previše ih je. Možda i baš previše. I onda završavamo sa nekim crtežima ipak. I to završavamo abstrakcijom koja je na neki način najmanje razumljiva ljudima koji nisu, recimo, skloni da razumiju modernizam i postmodernizam i ostale. Znači, koji su prespavali prethodnih 100 godina, njima je to možda teško, ali opet, to je isto jeste deo nekog našeg podsvesnog, kao, aha, abstrakcija, to mora da je neka umetnost. Tako da, je to neka moja finalna igra sa ovim radovima i ako postoje neki konceptualni dodir na sve ovo, to je to. Znači, okej, okay, idemo negde dalje. Izlazimo iz ovih reči. I drugi moment je bio taj kad, pred izložbu kad smo je spremali, setili smo se te tihe reči. Tiha reči je korpus od 30 jako kratkih tekstova koje sam napisao u jednom vrlo kratkom vremenskom periodu do 2006. godine. I ja sam ih pisao i od toga sam napravio tada HTML jednu knjigu. To je jedna internet knjiga. U to vreme to je bilo mnogo novije i nije bilo društvenih mreža. A ja sam želeo uvek da komuniciram. U krajnjoj liniji i sa ovim radovima oni su jako komunikativni. Nisu preterano
teški za čitanje, šta više baš su laki za čitanje i želim da budu laki. Tako sam i napisao pre tih više od 10 godina jednu knjigu koja se zove Tiha reč. Ima, ona je 30 ilustrovanih, jako kratkih tekstova, od kojih je najduži 6 rečenica. I onda smo shvatili da to ima veze sa ovim, jer makar koliko ja ovde sad vrtim te neke floskule o mudrosti i o nekom položaju čoveka sa samim sobom i sa drugima, tako je ta tiha reč bila nešto slično, ali pre više od 10 godina. Isto je bila komunikativna jer je bila na internetu, ona je nekoliko godina bila na internetu dok nisam zaboravio da platim domen, pa su mi ga ukinuli, tako da sad nije trenutno dostupno. Možda ću da je postavim negde ponovo na internetu, tihu reč. Ali opet tiha reč je zanimljiva zbog toga što je u vreme kad sam to pisao, to sam smatrao za najkraću moguću formu. To su jako kratki tekstovi, 2, 3 do 6 rečenica je najduži. A onda je vreme tako uznapredovalo da za 10 godina su ti tekstovi sad već barokno dugački. 5, 6 rečenica danas već jako puno. A ovi radovi koji su na Instagramu su više u duhu sadašnjeg vremena. Oni imaju 2, 3 reči. Ali onda opet me je zanimalo, da, može da se kaže ipak nešto ili da se postavi neko pitanje ili da se zbuni neko, čak i sa 2, 3 reči. I to je onda prosto neki moj zaključak u svemu ovome, da treba koristiti ono što je na, ono što može da se koristi, i s druge strane ne treba spavati, nego komunicirati s tim duhom vremena. Ipak ta ideja da je ovo nacrtano negde i da je crtež je bitan, ali upravo taj minijaturni likovni naobrada daje neku mnogo, čini da se čovjek ipak zadrži makar 5 sekundi duže nad tim radom nego da je napisan bio na Twitteru. A mi u ovom dobu baratamo sa tih 5 sekundi. I to, i zato mislim da je bolje na Instagramu nego na Twitteru. Pod jedan, teže se, mora da se, kada se kopira i prenosi dalje, neko bi onda morao da prekuca tekst, što niko ne radi, nego onda dalje celu kompletan rad moraju da kao fotografiju šire dalje, što je super. A drugo, ipak se malo duže zadrži pažnja, malo duže, malo taj font, malo to što je ima senki nekih, što... To je sad više pitanje za neke teoretičare slike, ali to je zanimljivo pitanje. Mislim da je upravo to, zato što ima mala likovnost. Da li je ovo papir, da li je sveska, da li je koža, da li je tekstura. Nekada u samom fontu se vidi možda neko raspoloženje, da li sam bio umoran ili ocečan. Sve to ima. Znači, to su neke te mikroinformacije koje verovatno nisu ni svesne, ali u podsvesnom nekom nivou sigurno utiče na to, na percepciju rada. Da li nastavljaš to i dalje? Da li nastavljam? Pa nesvesno. Mislim da nesvesno. Nekako, mislim da ću nešto drugo da radim, ali više ću opet da gledam gde to ide u stvari sve, zato što moji radovi ovog tipa, ovo je baš neki izlazak u javnost, onako vrlo ogoljen čak, onako prosto ogoljen do te mere da svako mora kaže ma glupost ili nekako da budem baš i prozvan ako treba i to, jer pod jedan potpisan sam, svi to vide i tako dalje. To je jedan, ta doza rada, nije skriven. Ovo u galeriji čak je najskriveniji moment celog tog rada. Ali sad ću gledam dalje šta ima. Mislim da ću da se bavim nečim drugim, pre svega. Mislim da ću se više baviti muzikom i pisanjem dužih formi nekih u narednom periodu. A što se tiče likovnih radova, ja se držim Painta, ja crtam u Paintu i to mi je neki taj moj stalni proces. Svake godine uradim neki opus te godine tih Paint crteža i onda od najbolje
najbolje od tih crteža pretvorim u grafike. Tako da, da onda te grafike su dostupne i tako imam ja neku svoju publiku za te grafike i vrlo sam srećan i zadovoljan zbog toga. Što je to je opet jaka ta tih proces koji traje sad već 5-6 godina, nekako potpuno ispod radara, ali meni se to sviđa. Mislim da ću u vizualnom smislu tako komunicirati dalje sa publikom i sa ljudima koji prate to što radim. Oblaci su skakali jedan za drugim. Oblaci su bili potpuno ludi. Kad sam prošao taj konkurs za ovu izložbu, njemu je pisalo da sam dužan da napravim još nekoliko programa u okviru izložbe koje se tiču muzike, pisanja ili nekih drugih stvari kojima sam se bavio do sada u svojem životu. I ja sam to vrlo ozbiljno shvatio i prvobitna ideja je bila da napravim jednu vrstu kao javne čitačke probe jednog dramskog komada kojeg sam još uvijek u fazi nastanka. Međutim, za to je bilo potrebno malo više logistike i nismo stigli da pripremimo to. Pa sam se odlučio da uradim nešto što sam godinama želeo, a nigde nisam uspeo da izvedem i mislim da je ovo bilo baš dobro, galerija kao okvir za to je bilo, a to izvođenje pesme bilo je smešno vreme tog dana. I ta pesma je nastala u emisiji Lepi ritam srca na Radiju B92 nekadašnjim, koju je uređivao Saša Marković Mikrov. I mi smo tu pesmu izvodili neprekidno što duže možemo, ali ograničenje je bilo trajanje te radijske emisije. Mi smo mogli duže od, ne znam, 7, 8, 10 minuta. I stalno sam tražio neki okvir gde bi mogao to da izvedem i ovo je zapravo bio idealan okvir. Stao sam u ćošak i kao neka vrsta žive skulpture sam izvodio tu pesmu. Ja stalno, čim završim ponovo krenem i tako dalje, bez pauze. I stvorila se jedna ta zanimljiva situacija, to je jedan, ja sam to nazvao happening. Više nego performance, to je happening. To je neko dešavanje koje nije bilo invazivno u smislu da sad ljudi moraju da neprekidno slušaju i prate što radim. Ja sam samo davao neki ton ovoj prostoriji, ovoj galeriji, dok je to trajalo. I ljudi su gledali izložbu, neki su dovodili decu, pa su deca plesala uz tu pesmu. I bila je jedna onako kao galerijska situacija zanimljiva. Međutim, posle nekog vremena je počelo da mi biva teško da to izvodim, pošto su me ruke bolele i zamarao sam se i nisam mogao da pijem vodu usput, to je sve bilo bez prestanka. I onda se u jednom momentu spontano stvorio jedan hor, to je jedno 5-6 pa do 8 možda najviše posetilac je krenula da peva sa mnom, dajući mi podršku da izdržim duže, da to i dalje se nastavi. I onda me to jako podsjetilo na neke one stare rituale, ne znam, drevne rituale indijanaca ili nešto, da čovjek ponavlja neku kao mantru i pridružuju mu se ostali i to je produžavalo moje izvođenje i na kraju sam prešao više od 4 sata, to trajalo izvođenje jedne pesme u krug, mislim da sam je okvirno negde oko 450 puta sam izveo tu pesmu u krug, jednom s drugim bez pauze. I prestao sam onog momenta kad sam počeo da imam neku blagu halucinaciju. Kad sam osetio neke nervne nadražaje za koje znam da nisu bili stvarni, nego već su bili plod bolova u rukama i umora mog. I onda sam rekao, to je kraj. Onda je publika bila draga i onda su oni još otpevali pesmu bez mene. I tu se to završilo. I mislim da je to, ne znam, mislim, posle su mi se javljali, ali mislim da smo se svi dobro osjećali posle toga i sutradan. Imali smo kao neku vrstu slobode od napetosti, od stresa, od bilo čega.
I možda smo se oslobodili u stvari na taj neki starinski način, kao pre, ne znam, 2500 godina. Jer tad je možda to bio način, neki kao ritual koji zapošljava telo i zapošljava glas i pa tako ponavlja se i to. I onda, ne znam, baš sam za jedan drugi neko me pitao, pa sam rekao, i da, ne zaboravimo, to je bilo preko četiri i po sata bez društvenih mreža. bez kontakta sa ovim što nas okružuje. I to je opet zanimljivo, zato što u svesnom stanju u toku dana, retko kad tako 4 sata i više od 4 sata ostanemo van društvenih mreža ili mailova ili posla ili bilo čega što nas čini da komuniciramo sa drugim ljudima. Nego smo tu, samo smo tu, mi koji smo tu i nešto radimo. I to je meni zanimljivo iskustvo. Mislim da je za mene jako vredno iskustvo i mislim da ću nešto naučiti iz toga. Definitivno, sigurno. Već ja sam.